sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Pravoslavna crkva danas obeležava dan svetog apostola Filipa, đakona, a svi vaši grehovi mogu biti oprošteni ukoliko izgovorite određene reči. On je rodom iz Kesarije u Palestini. Bio je oženjen i u braku dobio 4 ćerke. Sve 4 imale su kao dar od Boga proricanje. Kad su sveti apostoli birali đakone, tada je Filip bio izabran, pored svetog Stefana i ostalih, gde su propovedali evanđelje i svedočili čudesima, jer su gonili demone i iscelivali bolesne svojim molitvama. Kada je Filip video ta čudesa, otišao je u Azot, gde je nastavio svoju propoved i mnoge usmerio ka Hristu i veri u Boga. Bio je postavljen za episkopa u Traliji, gde je ostao do kraja života. Preminuo je u dubokoj starosti. Zato na današnji dan treba uputiti reči: Apostole sveti Filipe, molim milostivog Boga da oprošte grehova podari dušama našim.